opet smo u Kragujevcu. Gradu koji nam je podario Milana Obrenovića, Mihajla Obrenovića, Radomira Putnika i još mnogo istaknutih naučnika, sportista, državnika, umetnika. Mi smo došli da se igramo kviza. Iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Štoperica. Kada je vreme malo tmurnije, čitajte ljudi, uživajte ukoliko nećete da učestvujete u štoperici. Tako da dođete kod Gosandanka, ako ste ljubitelji ljubavnih romana, muzike, stripova, da se malo razonodite u ova tmurna vremena. Hvala vam, Gosandanko, što smo odavde krenuli našu potragu za takmičarima. Sve najbolje vam želim, pa se mi vidimo kasnije. Prijatno, ljudi moji. Da vidimo ko bi želeo, ko bi hteo. Ko bi voleo da učestvuje u ovom našem uličnom kvizu? E, prelazim ulicu. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, druže! Dođi sekund brzo, molim te sekund ovde da nas ne udare kola. Izvini, molim te što ste sad ovako uznemirio na sred ulice. Ja sam Uroš. Ja sam Miloš, drago mi. Deluješ mi, Miloše, kao da želiš da učestvuješ, da odgovoriš tačno na svih pitanja, uzmeš 15.000 i budeš srećan. Pa može. Pa Miloše, kralju, hvala ti puno. Boga mi, ja smećem da sam brže našao ovako takmičara. Tako da, super. Hoćemo kad dola se zaputimo, malo da popričamo. Ja tebe da pitam, da li si ti možda ranije... Dobro, poštovanje. Jeste, dobro. Da li si ranije možda gledao kviz Štoperica? Jesi. Jesi. Znaš da imamo dve runde. Prva runda je tri lagana pitanja, gde ne odgovaraš ti, nego tražimo pomagače da odgovore umesto tebe. Hoćemo naći sigurno. A pa i sad. Imamo jedan zadatak za te pomagače. Treba nam neko ko je nekad nešto pogrešio. A ljudi smo, živi smo ljudi, ko radi, taj greši. Ja se nadam da neću imati problem da nađemo. Dobri gospodine, ste vi da napomnete? Kad ste već tako divni, molim vas, samo me zanima. Da li ste možda nekad u životu nešto pogrešili? Svakog dana. Pa dešava se, šta ćemo? A da li znate, kaže, u kom gradu je zgrada vatrogasnog doma proglašena za spomenik kulture? Pa točan odgovor. Hvala vam puno, izvinite na smetnji. Odlično, ovo je bilo brzinski. Dobar dan, dobri gospodine, hoćete možda da nam pomognete? Kvi štoperica? Žuri. Važi, sve najbolje, držite se. Nikakav problem, važi, važi. Neko ima vremena, neko nema. Šta da radimo? Dobar dan, ljudi, možete da nam pomognete brzinski ako nije problem? Samo da vas pitam, da li ste ranije nekad nešto pogrešili u životu? Kako da ne? Kako da ne? A da li znate, ko prilikom izvođenja trikova izgovara abrakadabra? Mađioničar. Mađioničar, to je tačan odgovor. Hvala puno. Prijetno, prijetno. Oj, joj, majstor. Odlično. Ljudi moji, gde ćemo sad? Gde ćemo sad? Šta ćemo sad? Druže moj. Ko će sad da nam pomogne još jedno, samo nam treba odgovor na jedno pitanje. Ajmo dole. Ajmo dole, sad ćemo. Sad ćemo da probamo još jednog da pronađemo. Dobri gospodine, hoćete vi da nam pomognete? Predstavljamo. Poštovanje, ja sam Uroš Kviz Štoperica. Zanima me samo, da li ste nekad u životu nešto pogrešili? Jesu. Jeste. A da li znate? Kaže, perika je veštačka zamena za šta? Za kosu. Pa za kosu, tačan odgovor. Hvala vam puno, živi bili. Sve najbolje. Odlično. Odlično. Asio, je li bilo brzinski? Pa šta. Je li bilo kako treba? Sve u redu. Za garantovanu sumu 3000 dinara, ali... Hoćemo da se proštemo od runde broj 2. Ajmo, ajmo. Hvala i dobro došli u rundu broj 2. Miloše, nadam se da si spreman. Naravno. Kao zapeta puška. Bobli kume, hoćemo još jedan aplauz. O, hvala, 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 hvala. Pa da vidimo dok li će Miloš dogurati. Pitanje broj 1 za Miloša glasi. Kakvo je stablo? Grafikon koji prikazuje pretke i rođake jedne osobe. Vreme sad. Kakvo je to stablo? Da li znaš možda, Miloše? Čuo si sigurno... Porodično stablo. Kako? Porodično stablo. Pa tačan odgovor, porodično stablo! Nema zbunjivanja, tako je, tako je. Bravo, majstore. Ćemo dalje? Idemo. Idemo, to mi kaži. Kako stojiš sa istorijom? Solidno. Solidno? Dobro. Ali ja verujem da ćeš ti ovo znati. Ja verujem. Pa i sad. Kako se zvala žena kneza Lazara? Vreme sad. Knjeginja Milica. Jesi siguran? 100%. Ma tako je! 100%, to je to!
101%, što se kaže, tačan odgovor, knjeginja Milica. Knjeginja Milica Hrebeljanović bila je žena kneza Lazara, vladarka Srbije nakon Kosovske bitke. Jel tako? Tako je, Uroše. Bravo, Miloše. Ćemo dalje? Idemo. Pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, pitaću te da mi kažeš šta radiš, čime se baviš, imaš li možda neki hobi? Radim kao kontroler kvaliteta u jednoj firmi, imam hobi mi je fudbal. Fudbal? Opa, da. Super. A da imamo, da li imamo neko ovde fudbalsko pitanje? Pa ja se nadam da ima. Pa, nema fudbalsko, ali ima sportsko. Može. Videćemo. Odlično, što kažu, zdrav život, mens sana in corpore sano. Zdravo telo, zdrav duh. E sad, pitanje broj 3 za tebe glasi. Da li znaš, Miloše, možda, šta je po profesiji Oprah Winfrey? Vreme sad. Si čuo za Oprah Winfrey? Jesam. Jesi. Ne, nego imam vremena. A to, o, pa legendice, tako se igramo, znači, okej. Okay. Viš da, ćemo čekamo koliko sekundi? Ajde, malo. Ili jedna, ajde, Voditeljka. O! Voditeljka? Da. Pa upravo si. Pa znam. Tačan odgovor, voditeljka, tako je. Čuveni Oprah Winfrey Show je na programu od 1986. godine. Emitovan je u preko 5000 epizoda. Skoro ko štoperica. Da, blizu smo. Blizu. Prema nekim procenama, ona je jedna od najuticajnijih žena na svetu. Znači, žena je počela da radi pre nego što sam se ja rodio, verujem i ti. I ja. Pa, bat. Svaka i čast. Ćemo dalje. Idemo. Restartujem štopericu, novih 20 sekundi je tu za tebe. Koliko se ja ne varam, Miloše, ti nisi iskoristio nijednu vrstu pomoći. Pa super. Ko? Šta će mi? Ko? Za prva tri pitanja i ne treba. Ali sada? Drugi set, tri, pa kažu malo teže pitanje, ali zavisi opet za koga. Imaš i dalje tri vrste pomoći, tako da idemo na pitanje broj 4 koje glasi. U kom severno-makedonskom gradu je rođen pevač Toše Proeski? Vreme sad. Da li to znaš, Miloše? Možemo pomoći ako nisi siguran? Samo malo. Ajde. Ili čekaš i dalje tamo 2-3 sekunde pre kraj? Može pomoći. Može pomoći. Koju ćemo pomoći? Da pretražimo, da preskučimo, da ti ja olakšam? Olakšam. Oću. Olakšat ću ti tako što ću ponuditi 3 odgovora, jedan je tačan. Prekažem 3 grada. Okej. Okay. Resetujem štopericu, novih 20 sekundi. Dakle, ovako. U kom severno-makedonskom gradu je rođen pevač Toše Proeski? Da li je to u Skoplju, u Prilepu ili Ohridu? Vreme sad. Dakle, Skoplje, Prilep, Ohrid. Šta misliš, Miloše? Mislim da je Prilep. Dobro, hoćemo da bude tvoj konačan odgovor. Prilep ili... Da bude Prilep? Prilep. Svaka čast. Tačan odgovor! Prilep. Tako je. Jel' ovo bilo sistem eliminacije, sreća, zlatna sredina? Znao sam negde u podsvesti, ali nisam mogao da se setim od valih. Kad si čuo odgovor, onda si se setio. Tačno, bravo, Miloše. Idemo dalje. Ovo si pomoć dobro iskoristio. A sada prelazimo na ono sportsko pitanje. To čeka, Miloš. A pitanje broj 5 za Miloša glasi. Sa kojom reprezentacijom je Svetislav Pešić osvojio prvu zlatnu medalju na evropskom prvenstvu u košarci? Vreme sad. Da li to znaš? Jel treba da kažem i godinu ili samo reprezentaciju? Opa! Koje godine, ajde čujem? Pa nisam siguran, mislim da je 92. Dobro, blizu si, ali me sad zanima koja je reprezentacija. 5, 4. Tačan odgovor! Pa bravo, Miloše, sa reprezentacijom Nemačke. 93. Za godinu, Si promašio, ali sve je to okej. Okay. Nemačka je osvojila zlato, Rusija srebro, Hrvatska bronzu, a reprezentacija Jugoslavije nije učestvovala zbog sankcija. Tako je. Bravo, Miloše. Bravo, majstore. Još jedno pitanje ostalo do kraja. Hajmo. Ti imaš 2 vrste pomoći. Možemo da preskočimo, možemo da pretražimo. Pa ja se nadam da... Da ćeš znati. Pa da. Ajde, voliš da čitaš? Volim. Voliš? Dobro. Jesi čuo možda ovo je za čarobnjaka iz Oza? Čuo sam. Pa svi su čuli kako, pa čekaj, pa čarobnjak iz Oza, pa Doroti, pa Toto, pa Cipelice, pa ekipa, družina. To je pomoć. A mene sad zanima,
Od kog dragog kamena je grad čarobnjaka iz Oza? Vreme sad. Pomoć. Pomoć. Okej. Koju ćemo pomoć? A? Da li pretraga, da li preskok? 13 ili 15? Da preskočim. Da preskočim. Da preskočim. Sigurica? Sigurica. Preskačemo, ja ću ti reći Smaragdni grad. Smaragdni grad, da. Smaragdni grad je glavni grad izmišljene zemlje Oz. Prvi put je opisan u Čarobnjaku iz Oza. Inače, mala trivica, ranije smo u pozorištu Boško Buha igrali predstavu Čarobnjak iz Oza. Ja sam bio kuca Toto, pa tako da znam. Žute ovaj, cigla, Smaragdni grad, to je to. Pa dobro, super. Pa, bravo, Miloše, stroke, 30.000, pa malo li je. Ajmo, tako je, dajte aplauz za našeg divnog takmičara i dajte kovertu sa novcima koja ide u tvoje ruke. Molim te, samo hvala. Prebroj da vidimo da li je tu sve ko što si osvojio. To je sve. 13, molim le. Hvala ti puno, Miloše, što si učestvovao. Hvala. Čestitam za nagradu, zdravlje da potrošiš novac. Budi mi zdrav, dobar, pa se vidimo drugi put, bože zdravlje. Se. Živ bio, prijatno. A, ljudi moji, divno. Hvala, ovo aplauz, pa tako je. I uz ovaj divan aplauz, ma nema šta da dodam, nego idemo dalje. Nalazimo se, kao što znate, u divnom gradu Kragujevcu. Prva runda spremna, pitanja su tu, štoperica je tu, ali fale takmičari za kviz. Nadam se da ću imati sreće da ih brzo nađem. Pa da malo čitamo pitanja, se družimo i uživamo u divnom gradu. Ćao, ljudi dobri, pozdrav, ja sam Uroš. Ranka, drago. Drago mi je, Ranka. Vladimir, drago. Drago mi je, Vladimir, jeste možda raspoloženi, imate vremena, želje, volje, malo da se oprobate. Proverite. Svakako. Znači, gospodin Vladimir će da učestvuje, da? Da, da. To, bate. Hvala ti puno, drago mi je da si prisutan da budeš moj ovaj novi takmičar. Hoćemo da idemo da tražimo pomagače, malo da popričamo usput, nego da objasnimo pravila, odlično. Ajmo lagano ka gore. Pa ovako da prođemo pravila. Pretpostavljam, ste gledali štopericu? Da, da. Okej, znate, imamo dve runde. Prva runda, ne odgovaraš ti sad na ovo pitanje, nego tražimo pomagače. E sad, ima jedan zadatak. Može da nam pomogne samo neko ko je bio nekad u Luna Parku. Do. Ili na Vašaru, ili evo. Ja se nadam da, bar da je svaki drugi bio, ako ne i svaki. Sad ćemo da vidimo. I to je to, mada... Ako ne uspemo da nađemo brzo pomagače, imaš ti već jednu pomoć ovdje, pa jedno pitanje da sklonimo. Bar malo da rešimo. Pa bar malo, pošto vidim da ovdje nema nešto puno ljudi, onda ću odmah tebe da pitam. Ranka, može? Može. Pazi ovo. Jesi nekad bila u nekom Luna Parku? Jesi. Yes. Koja ti bila omiljena vožnja ili igra? Pa autići. Autići? Autići su dobri. Ja sam volao i ono da na ringišpilu pa da se hvata patkica i tako razne. Neke. Ili ono pucanje iz pištolja, svašta nešto. Zanimljivi su Luna Parkovi, realno. A sad mi ti kaži, a ovo realno znaš. Cmok je onomatopeja čega? Poljubca. Poljubca je tačan odgovor! Bro. Hvala. To je ta pomoć. Prvo pitanje tačno, idemo sada da vidimo dalje. Evo, možda mladu damu da pitamo. Mlada damo, će da nam pomognete možda sekund jedan, mali sekundiđa! Kako nas iskolirala mlada damo. Ali nema da se stativa. Baš stativa. Dobar dan, divna damo, možete možda da nam pomognete? Hoćete vi da nam pomognete? To, hvala vam, divna damo. Mene samo zanima sad jedna stvar. Da li ste nekada bili u nekom Luna Parku? Jesam, davno. Dobro, da, kad god računa se. A da li znate, čija su obaveza domaći zadaci? Dečija. Pa dečija, a oni kako su to... Džaka. Džaka. Prvaka, pa sve ostalo. Pa, boga mi, pa do kraja možda i fakulteta, sad zavisi. I posle učite se. I posle, ceo život se uči. Tako je, hvala vam puno na pomoći. Nema na čemu, hvala vama. Uživajte u danu pa se vidimo. Vidimo se, prijatno, čao. Doviđenja. Odlično, dva pitanja, dva tačna odgovora. Jel može pomoć, dobri gospodine? Hvala. Jel može pomoć, divna damo? koje stative imam danas. Znači, ponga. Jel može pomoć? Dobar dan, ne, ništa, hvala.
Dobre, gospodine, može pomoć? Brzinski. Požurim. E, samo da vas pitam, da li ste nekad bili u Luna Parku? Nisam nikad. Nikad u životu? Ma jesam, ste bili jesam. Jeste. A da li znate, sportska hala Jezero nalazi se u kom gradu? Pa ovdje kod nas. Pa tako je, da ne kažemo KG. Hvala vam veliko. Zinite toliko. Na smeti. Ništa ono za Brzinski. Pivo, ništa ono. A pivo ćemo poslu. Sve najbolje, prijatno. Tako je, u Kragujevcu se nalazi sportska hala Jezero. Odlično, boga mi, uspeli smo. Uspeli smo nekako da se izvučemo iz ove prve runde za garantovanu suma 3000 dinara, a mi sad idemo u rundu broj. Ajde. Dobrodošli u rundu broj 2. Kao što znate, sa moje desne strane, Vladimir, spreman da odgovori tačno na svih ovde 6 postavljenih pitanja. Velkomen, Vladimire. Hvala. Si spreman? Da. Kao zapeta puška. Pa to nego šta? Kaž. Pa to, vidi kakav publikum to ovde čeka, gde je tvoja podrška? A, tu je, dobro, dobro, ja samo da vidim je li tu sve kako treba, tako da nas ništa ne sprečava. Krenemo, čitamo pitanja i da se igramo kviza. Da probijemo led, Vladimire, za tebe. Prvo pitanje glasi. Bakalar je vrsta čega? Vreme sad. Da li znaš šta je bakalar? Pomoć. Pomoć? Ma čekaj, Vladimire, ja znam da znaš. Ajde, pomoć koju ćemo? Pretragu. Pretragu! Ajde, dajte vamo pretragu da vidimo da li pazi, da li je Google, ovo, da li će znati ili će onda se zbuni. Dakle, bakalar. Restartujem štopericu, evo 20 sekundi. Kao kad Isaac kaže, bakalar, bakalar! Dakle, bakalar je vrsta čega? To mene, Vladimire, zanima. Plavo, enter. Aha, da, može. Kad ukucaš, može? Može. Zvolite. Enter. E. Pa šta je ovo, Vladimire? Vrsta ribe. Pa vrsta ribe, Vladimire. Tačan odgovor. Dobro. Jer stvarno nisi znao ili nisi bio siguran? Nisam bio siguran, rekao da ne rizikujem. Da na prvom pitanju se... Okej, dobro, dobro. Poštujem. Inače, bakalar, kao što si rekao, vrsta ribe, preciznije morska riba, u Španiji, Portugaliji, jedno od najvažnijih jela nacionalne kuhinje. Eto, ljudi moji, ko nije jeo bakalar, neka proba. Idemo dalje. 20 novih sekundi za tebe tu. Evo, sklonit ćemo samo da nam ne smeta ovaj pretraživač. Pazi ovako. Pitanje broj 2 za tebe glasi. Fruktoza je poznata i kao čiji šećer? Vreme sad. Voćni. Voćni. Si siguran? Da, da. Ma da, da, tačan odgovor. Ne da se zbuniti, Vladimir. Kad nešto zna, ne može ništa da ga pokoleba. Fruktoza, tako je. Voliš da ješ voće? Da, da, isto, apsolut. Isto, a voće, povrće, pa kako. Inače, Vladimire, pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, pitaću te, radiš, čime se baviš, imaš li možda neki hobi, studiraš? Da, živim i radim u Pančevu, inače, a odavde sam iz Kragujevca. Okay. Radim u relativno novoj firmi u okviru logistike na porudžbinama kupaca, rado sa kupcima u vezi sa isporukama. O, pa to je divno. Verujem da od kad je korona da nekako ima više isporuga nego da ljudi dolaze sami da kupuju. Mislim, ne znam ja to kako ide, ti znaš bolje. U jednom periodu je bio malo smanjen posao kada je krenula sama pandemija. Okay. Međutim, posle onog prvog talasa nije samo vratilo na staro, nego je i porastilo. Opa, ajde, svaka čast. Vladimir, ja ti želim sreću u daljem poslu, a idemo na pitanje broj 3. Može? Može. 20 sekundi za tebe tu spremno, a pitanje broj 3 glasi. Koji organ napada legionarska bolest? Vreme sad. Da li si čuo za legionarsku bolest? Preskočio bih. Da preskočimo! Evo ga, 8 sekundi pre kraj, ja preskačem. To ti je ozbiljno teško zapaljenje pluća. Zapaljenje pluća. Svake godine, kaže, više od 1000 putnika oboli od ove bolesti. Eto, nešto smo naučili šta nismo znali. Idemo dalje, okej? Okay. Restartujemo štopericu, tu je za tebe novih 20 sekundi. Prvi set pitanja gotov, iskoristio si dve vrste pomoći. Imaš još jednu vrstu pomoći i još 3 pitanja do kraja. Okej. Okay. E sad, geografija, astrologija, astronomija. Dobro. A? Da vidimo šta ćete od ta 3 zateći. A pitanje broj 4 za tebe glasi. Koja planeta je druga po veličini u sunčevom sistemu? Vreme sad. Pazi, Saturn. Okej. Okay. Konačan odgovor? Da.
Pa tačan odgovor, ljudi moji, Saturn, bravo! Specifično, znaš po čemu? Da. Po Saturnovim prstenovima. Da li znaš koja je jedina planeta veća od Saturna? Jupiter. Tačno, ljudi moji, pa bravo! Boga mi, kosmos ti ide dobro. Ja ne znam, dajte vam, ba, nisi jeo bakalar, ali proučavaš ove planete. Bravo, Vladimire, tačan odgovor, to je to. Nemam ništa da dodam ni da oduzmem, idemo dalje. Može? Može. Restartujemo štopericu, novih 20 sekundi je tu. A da li, Vladimire, gledaš filmove? Da, s tim što moram priznati da sam malo probirljiv. Okej, okay. Koji žanr najviše voliš? Prvenstveno komedije. Komedije. E sad, pađi ovako. Da li si ti čuo za reditelja Ridleya Scotta? Jesam. Jesi. Ozbiljno reditelj. Ozbiljno dobar reditelj. Ima jedan film Ridleya Scotta iz 2021. godine. Inspirisan je porodicom koja je bila vlasnik kog italijanskog modnog brenda. Vreme sad. Olakšaj. Da ti olakšam. Ok, olakšat ću tako što ću ti reći da je jedna od glavnih uloga ovde tumačila Lady Gaga. Znači, restartujemo štopericu. Ridley Scott, 2021. godina. Lady Gaga je jedna od glavnih uloga. Znači, film inspirisan porodicom, jedno, vlasnik italijanskog modnog brenda. Znači, vreme sad. Ajde. Nije mi previše pomogao ova pomoć, ali ajde, pokušat ću prvo što mi je palo na pamet, Armani. Okej, okay, da li želiš da bude to tvoj konačan odgovor? Da. Da! Pa nije, Vladimire! Pa su reklamirali House of Gucci ovde. Pa je... Gucci. Pa aj. Gucci, Pacino, Jared Leto, Jeremy Irons, Lady Gaga. In a father of son and a house of Gucci. Brate moj! Ha! Koliko mi je krivo. Neves, dajte aplauz, dajte aplauz! Aplauz, ljudi moji! Šta da se radi? Peto pitanje, tu smo pali, ali nema veze. Ja sad to verujem sad, Vladimir, ne znam da li se još daju bioskopima, ali ako ne, traži, nađi, pogledaj, dobar je film. Dobar je film. Tako da, eto, nažalost, nismo pročitali ovo šesto pitanje, nismo uzeli veću sumu novca, ali tebi ostaje tvoja zagarantovana suma od 3000 dinara. Dajte vamo kovertu, ide u tvoje ruke. Izvoli, druže moji, prebroj samo da li je tu sve kako treba i kao što smo se dogovorili, jesmo? To je to. To je to. Hao, podrško, nije bilo loše. A, nije bilo loše, što kažu, nema veze, bit će bolje neka sljedeći put. Hvala ti puno što si igrao, što si izdvojio vreme, u zdravlju da potrošiš novac, da si živ, zdrav, puno uspeha u poslovnom planu, pa se mi vidimo drugi put. Hvala. Živ bio, Vladimire, sve najbolje ti želim. Hvala, prijatno, hoći. Prijatno. Eto, ljudi moji, zagarantovana suma 3000 dinara otišlo u ruke našeg dragog Vladimira. A mi, šta ćemo? Idemo dalje. I došli smo do kraja još jednog druženja. Kragujevčani su se pokazali u najboljem svetlu. Epizode koje ste propustili možete pogledati na našem YouTube kanalu. Provežbajte malo svoje znanje, možda naletite baš na nas. Vidimo se uskoro.